ja volim da pobedi Jagodina. Da li ste pratili igru Jagodine u tokom ove sezone, kako ste zadovoljni? Pa dobro, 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 nije loše. Ja mislim da će Jagodina. Pa ja se nadam pobedi domaće ekipe. Kako je Jagodina igrala do sada, kako ste zadovoljni? Zadovoljni. Da li pratite utakmice, da li dolazite na stadion? Kad imam vremena. Jagodina će da pobedi. Pa ja sam optimista, mislim da će Jagodina pobijeti. Da li ste pratili do sada Jagodinu? Kako je ona igrala tokom ove sezone? Pa po mojom neko saznanje je odlično, više nego dobro. Prvo očekujem da Jagodina pobedi, sve jedno kako. Dobra utakmica. Bilo bi mi drago da pobedi, ali sad, i da zauzme negde četvrto mesto i da ide u Evropu. To je najbolje da... Hoćete li doći na stadion? Sigurno će da dođem, jeste. Pa ja mislim da će Jagodina da pobedi. Hoćete li doći na utakmicu? Da, sigurno. Sigurno pobeda domaćina. Hoćete li doći na stadion? Obavezno. Pa očekujem da će da pobedimo, sigurno. Šta mislite, ko će pobediti, kakvu igru očekujete? Jagodina sigurno. Nema razloga da bude drugojače, barem do sada kako su pokazali igru, što ne bi ni sada. Očekujem sigurno u finalu, a u finalu vidjet ćemo.